Sportski savez Ćuprije organizovao je tradicionalnu biciklijadu. Bilo je to 10. okupljanje ljubitelja biciklizma svih uzrasta. Pa ovo je 10. po redu biciklijada. Vraćamo se znači na mesto gde smo počeli. Prva biciklijada je bila do manastira Ravanice, tako će i ove godine. Plan je znači da idemo organizovano do manastira, tamo pravimo malu pauzu i vraćamo se nazad u Ćupriju. Poslednji trenuci leta iskorišćeni su na pravi način. Ima neku informaciju, neki podatak, koliko biciklista ima? Na nivou Ćuprije? Pa ima sve više i više, posebno je zadovoljstvo što vidim da većina ovde danas su mala deca. Mislim, mala deca, tu su osnovci, tako da na njima ostaju ti točkovi i na njima je da nastave tradiciju gde smo mi negde, ajde da kažem, startovali i da prenose dalje za buduće vremena. Organizatore raduje veliko učešće mladih biciklista. Biciklom se može i na kraj sveta, samo je potrebna jaka volja. Je li važno imati dobar bicikl ili imati dobru volju? Pa sve je važno, ali najvažnije je dobra volja, pa tu negde na drugom mestu je dobar bicikl. Vozilo se do manastira Ravanica. Gde se sve može biciklom? Biciklom se može na kraj sveta, ako se ima volje. Sportski savez i biciklisti Ćuprije okupili su se u nedelji aktivizma da promovišu zdrav stil života.